Gospodin Kostić, ovo je naš serijal razgovora koji radimo sa relevantnim ljudima, sa ljudima koji su tokom ove godine vodeći određene institucije uradili dosta za Pirot i Piroćance. Smatramo da je Pirot i ove godine, i ranijih, ali ove godine zaista odskočio i slobodno možemo kažemo da je jedan od gradova koji se i najbrže, ali ja bih rekao po suštini najkvalitetnije razvijao. U svakom slučaju da to zavisi od tima, od politike, od pristupa, od načina razmišljanja i mislim da je predsednik opštine Vladan Vasić zajedno sa svima vama uspeo da napravi dobar grad ili kakva je poruka Svečane akademije koja će biti sutra uveče, da smo postali mali veliki grad. Kako vi to, kao čovjek koji je dugo godina u ovom timu, na koji način to objašnjavate? Pa vidite, ja ponekad i ispričam priču na koji način sam ja uopšte ušao u sve ovo kao inženjer u Tiga Rinkonu, čovjek koji se bavio tehnikom, nikada mi nije palo na pamet da se bavim politikom ili ovakvim nekim stvarima, međutim, u jednom od razgovora sa gospodinom Vasićem 2008. godine, on je meni rekao, ako želiš da nešto promeniš, ne možeš da budeš puki posmatraš da stojiš sa strane i da gledaš, nego moraš da se prihvatiš posla, da daš neke svoje ideje, da nametneš svoje ideje i da realizuješ te neke ideje koje imaš. Ja sam, razmišljajući tada, stvarno rekao sebi, mislim, možeš da budeš i najbolji inženjer, da te ljudi znaju po tome što ćeš raditi neke projekte, ali ako zaista želiš nešto da učiniš za grad, da promeniš, da ostaviš u amanet generacijama koje dolaze, moraš da se prihvatiš nekog, kada kažemo politika, svi misle na nešto negativno, ja apsolutno nemam loše mišljenje, niti bilo kakvu lošu reč o politici, prosto politika je mogućnost da eto tu neku svoju ideju nametneš, realizuješ i kroz vreme ostvariš. I eto, ja sam u principu, razmišljajući tada o rečima gospodina predsednika, prihvatio taj, po meni sada vidim, ogroman izazov, odgovornost, rad, istrajnost i tako dalje, i mislim da smo, eto, sledeći ga i prateći neke njegove ideje, uspeli da odgovorimo zahtevima koje je stavlja pred nas. E, vidite, vi ste mi dali šlagvor za pitanja koje sam ja pripremio dolazeći ovde, s obzirom da vas odlično znam. U osnovi svega je upravo ovo što ste rekli. Vi ste bili košarkaš, dakle, to podrazumeva borbenost. Pa ste onda studirali, to je takođe podrazumevalo borbenost, energiju, snagu i tako dalje. Pa ste onda završili i bili građevinac u jednoj firmi u kojoj ste takođe imali i kreaciju i borbenost i energiju. I onda ušli u politiku gde ste sublimirali sve ove karakteristike koje sam ja rekao i nekoliko godina bili prvi saradnik. Ja slobodno mogu da kažem jednog od najuspešnijih predsednika opštine u ovom trenutku u Srbiji. A sada ste dobili jedan kreativan posao koji na neki način treba da bude kruna vaše ličnosti. Jeste razmišljali o tome? Pa ja sam razmišljao, a sada kada pravim neke analize svega ovoga o čemu ste pričali, meni je najkomotnije u principu bilo kao inženjeru, gde ste takođe bili kreativni. Mi smo u Tiga Rinkonu bili jedna jako dobra ekipa dobrih inženjera, dobrih ljudi, koja je mnogo toga uradila za ovaj grad kroz projektnu dokumentaciju. Mi smo grupa inženjera koja je radila dokumentaciju za zatvoreni gradski bazen, za veliku sportsku halu, bila je naravno tu i hala Keju uključena kroz neke od naših projektanata, Milorad Spasić i tako dalje. Svi ti ljudi sada rade kao nadzorni organ oko izgradnje fabrike Mišlenu Tigru, Bata Đorđević, Dragana Kostić, Koran Đorđević i tako dalje, Dragana Petrović, da ne zaboravim sve, ali to su uglavnom moji kolege iz Tiga Rinkona koji su nadzorni organ na izgradnji najvećeg industrijskog objekta u gradu. I kao inženjer to je zaista jedan odgovoran posao. Selili smo fabriku
Tigar 2 na novu lokaciju, Tigar 3, to je bivši polet gde smo radili zaista objekte velike kvadrature, 100-200 hiljada kvadrata, cevovode potisne, ne znam, toplanu novu i tako dalje, tehnički zahtevni objekti, naravno mi smo na sve to odgovorili, stekli određeno iskustvo i naravno to iskustvo vi možete dalje da plasirate i da na neki način kroz sticanje tog nekog samopouzdanja, znanja, da vi možete da odgovorite i javnom sektoru, kome ja pre svega mislim da politikom treba da se bavi neko ko je radi u privredi, neko ko je stvorio nešto i neko ko ima određeno znanje i iskustvo. E vidite, vi ste mi napravili lepu vezu za ono u šta sad treba da uđemo, a to je Branislav Kostić, direktor direkcije. Vi ste jedno vreme bili deo politike, gde se kreira život, da tako kažemo, gde se kreira razvoj jednog grada. I radeći, sarađujući sa predsednikom opštine u tom timu, vi ste razumeli sve ovo, gde ste sada u praksi? Da. Onda sam došao u jednu drugu fazu kao zamenik predsednika, evo kažem, to mi je, da ne kažem, bilo možda i najlakše, iz razloga što niste prvi, nego ste drugi, uvek na neki način možete i da se krijete. Ali imate mogućnost za kreaciju. Imate mogućnost, naravno, ali uvek je onaj ko je prvi, on je najodgovorniji, on nosi najveću težinu. Pa eto, sad mi je ovaj poslednji posao direktora direkcije najteži. Nije poslednji, sledeći posao. Pa sledeći, kažem, poslednji u mojoj nekoj karijeri, trenutno najteži iz razloga što ste eto sada prvi čovek, imate ljude sa kojima radite, koje trebate da uposlite, imate planove koje morate da realizujete i naravno radi se sa velikim novcem, veoma je odgovorno, sve to podleže zakonu, odgovornosti, na kraju sud javnosti po meni ono što je najbitnije i gde morate da odgovorite zahtevima politike, zahtevima sugrađana, da ono što uradite bude kvalitetno i da iza vašeg imena ne ostane nikakva mrlja. Ova institucija koja kreira ili jedna od institucija koja kreira politiku. Politiku jednog rada, način razmišljanja, razvoj, da li je potrebno ovo, da li je potrebno ono, da li treba graditi najpre jedno, a potom drugo i tako dalje. Šta ste u ono vreme dok ste bili zamenik predsednika razumeli da je značajno u toj politici kada je u pitanju sada ovo što radite? Vidite, sve je značajno. U principu, postojanje jedne ovakve institucije je neophodno iz razloga što imate jednu instituciju u koju dolazi veoma veliki broj informacija i zahteva. Mi svakodnevno dobijamo zahteve kako od mesnih zajednica ovde u gradu, tako od seoskih mesnih zajednica, onda škole, javne ustanove, javne institucije, bolnice, svakodnevni kontakt sa građanima i prosto dobijate neki spisak želja, potreba, obaveza prema tim ljudima. Mi sve to sistematizujemo, mogu i da vam pokažem, imamo tamo jedan ogroman ormar sa registratorima gde sve te zahteve slažemo, sistematizujemo i na osnovu toga zajedno sa predsednikom, skupštinom i tako dalje, svim relevantnim koji odlučuju, prezentujemo šta je to što treba našim sugrađanima i gledamo da odgovorimo na sve te zahteve. Naravno, ne možemo da odgovorimo odmah, jer su zahtevi toliko obimni da bi nam trebalo nekoliko opštinskih budžeta da bi smo na sve to odgovorili. S jedne strane, to su zahtevi građana, s druge strane, imamo zahteve lokalne samouprave koja radi na određenim kapitalnim objektima neophodnim za funkcionisanje grada, a ovo što dobijemo od naših sugrađana, ja kažem i to su kapitalni projekti za njih, za njihovu ulicu, za njihovo naselje, za to selo i tako dalje. A onu globalnu politiku oko kreiranja potrebnih zahteva za razvoj grada jeste upravo lokalna samouprava, direkcija, javna preduzeća i institucije kojima mi na neki način izlazimo u susret kroz izladu planske dokumentacije, evo sada mogu da pomenem, Tigar Tires, logistički centar i tako dalje. To su neke stvari koje na globalnom nivou trebamo da rešavamo. Generalno u tim fasciklama je život i sve treba poštovati. Svaku želju, svaki predlog, jer svako od nas u ovom gradu, u ovoj opštini ima pravo da živi dostojno ljudi.
Međutim, ne može se sve u datom trenutku i nema se za sve dovoljno para. Vladan Vasić, ja ću ga citirati, rekao je: kada smo hteli da zidamo halu, niko nije verovao. Kada smo hteli da zidamo drugo, treće, četvrto i peto i tako dalje. Kako ste, vi ste dugo godina bili prvi saradnik, kako ste pravili tu neku listu prioriteta ili tih kapitalnih investicija? Ja sećam jednom kada sam vas uključio u program i vi nabrojali 14 investicija, posle izvestnog vremena ispade da je većina njih realizovana. Sećate se da? Sećam se svakako. Pa vidite, kažem, ne razmišljamo mi od danas za sutra i sada imamo spisak projekata za naredne 10 godina. Međutim, ne možete da uđete u ovom trenutku da realizujete neki od tih projekata iz razloga što trenutno, recimo, nije rešena imovina vezano za realizaciju tog projekta, pa onda čekamo da polako naša imovinsko-pravna služba reši te imovinske odnose, pa ćemo onda to graditi. Prost primer, evo, imamo ideju da na kružnom toku uradimo, da na kružnom prstenu uradimo dva kružna toka saobraćaja. Jedan je kod kasarne i drugi je na raskrsnici Čerga. Kod raskrsnice Čerga imamo mnogo veće imovinsko-pravne odnose, potrebno je rešiti otkup zemljišta, objekata i tako dalje sa nekoliko vlasnika i to prosto nije moguće da bude 2016. 2016. godine će biti ovaj kružni tok. Nemojte otvarati planove jer ću vas to posebno pitati. Samo kažem da znači, na neki način rešavanje imovine, projektna dokumentacija, dobijanje građevinske dozvole diktira da li ćete ući ove godine sa ovim projektom ili one druge. S druge strane, kada radite neki kapitalan projekat kao što je kružni tok saobraćaja, setite se, nije sve završeno ove godine izgradnjom mosta. Mi smo pre 3 godine uradili prvo saobraćajnicu od podvožnjaka u naselju Đeram, od ulice Cara Dušana do ulice Nišavski odred. Pa smo ove godine uradili most i pristupne saobraćajnice. Sledeće godine nastavljamo kružni tok. Probijamo Čergu 2017. 2018. smo praktično spojili. Praktično treba nam jedan vremenski period i realizacija nekog posla i proces. Ne radi se ništa za godinu dana. Još jedno pitanje koje, ajde, ulazi u ovaj deo koji nazivam uvodom, ali smo već počeli konkretnim stvarima da se bavimo. Za sve ovo vreme, napravite mi to pristup 5 najznačajnijih objekata u kojima ste učestvovali kao zamenik predsednika opštine, u projektnom delu kao čovek iz Tigra i evo sada kao direktor direkcije. Ali samo ih nabrojite. Šta je najvažnije? Ovo pitam zbog toga što će se čuti mnogo toga što je jako bitno, što je jako važno, što je esencijalno, što je kapitalno. Recimo, preseljenje fabrike... Ili šta vam je najdraže? Preseljenje fabrike Tigar, to kao inženjeru bilo jako zahtevan posao, ogromni objekt i tu sam praktično najviše i naučio. Nakon toga, evo, bazen kao jedno iskustvo na kome sam bio uključen 10 godina od samog ugovaranja, izrade dokumentacije, sprovođenja javne nabavke, koordinacija, puštanje u rad i tako dalje. Znači, pratite jedan objekat od ideje do realizacije, zatim most na kome smo takođe učestvovali, naravno ja sa mojim saradnicima i ljudima koji su bili iz struke kao izvođači, nadzorni organi i tako dalje. Radili smo gradski trg i ono što je meni nekako možda najdraže, pomenut ću most Gazela, jednu priču oko mosta Gazele. Finansijski to nije bio zahtevan objekat, niti neki poduhvat, ali sama priča i ideja oko toga šta sa mostom. Postojala ideja o rušenju mosta Gazela i mi smo malte ne bili jedne godine došli do faze da uđemo u realizaciju rušenja mosta Gazela i izgradnje potpuno novog mosta na toj lokaciji. To prvo nije nimalo jeftino, drugo, već smo počeli da postavljamo pitanja daj da vidimo da li je taj most uopšte u stanju da nosi, da li on zaslužuje da bude srušen ili zaslužuje da za
10 ili 20 puta manje para izvršimo njegovu rekonstrukciju, sanaciju, pa da koristimo u nekim daljim periodima. I ja sam tu imao jedan razgovor sa gospodinom, kolegom koji je u penziji, Nikola, koji je meni ispričao ovakvu priču i to se baš desilo na mostu prilikom obilaska i ispitivanja stabilnosti mosta. Ja kažem, Nikola, da, vi ste radili, kaže, jeste, ja sam radio na sanaciji i tako dalje, most je prilikom same izgradnje urađen loše, nije bilo dovoljno armature, nije bio prednapregnut, da ne ulazim u neke detalje, ali za godinu dana on je već doživao neke ugibe od preko 20 cm, što je dovelo ljude na razmišljanje da krenu sa nekom sanacijom, pa je on onda prednapregnut sa nekih 40 kablova i tako dalje. Vraćen je u prvobitno stanje, izvršena je njegova sanacija i onda se pojavio jedan papir gde je gospodin Trenić iz Niša, moj profesor sa konstrukcija, napisao da predlaže ograničenu nosivost mosta na 5 tone iz ne znam kojih razloga, ali u principu ispitivanja su pokazala da je most nema dovoljnu nosivost. I onda mi kažemo, to je veza mosta sa industrijskom zonom koja ima 5 tona nosivosti, apsolutno funkcionalno neupotrebljiva. Ako tako razmišljate, onda nijedan teretni kamion ne sme proći preko mosta. I ja kažem, Nikoli, pa dobro Nikola, mi imamo ideju da rušimo taj most, nema nosivost. Ma kaže, ima nosivost, nije, ja sam napisao taj dokumenat. Kažem, kako ste vi napisali taj dokumenat? Pa kaže, te neke godine došlo je do degradacije mosta kod Sopotske petlje i onda su iz Republike hteli da saobraćaj koji je išao od Turske, a tada je prolazio kroz ulicu Srpskih vladara, ne znam koliko se ljudi sećaju toga, hteli su da preko mosta Gazela industrijske zone preusmere saobraćaj, a da ovaj most možda nikada i ne rekonstruišu. I onda smo mi, kaže, razmišljali tada tih godina da spasimo most Gazela i ne dozvolimo državi da preusmeri saobraćaj preko mosta Gazela industrijske zone i onda smo mi se setili, napravili jedan dopis gde smo napisali da most nema dovoljnu nosivost i država je za 15 ili 20 dana izvršila rekonstrukciju ovog mosta, a mi smo spasili most Gazela. I on je kod predsjednika Pasić ispričao tu priču i on meni kaže ovako, doslovce, kaže, kada budem pisao memoare, bit ćeš neko ko je spasio most Gazela od rušenja. A sad uđi u varijantu i priču, izvrši ispitivanje mosta da vidimo da li ima dovoljnu stabilnost, ako je most dobar, idemo u rekonstrukciju, nećemo da ga rušimo. I na taj način, kroz tu neku priču i moj slučajni susret sa gospodinom Nikolom, došli smo do varijante i ideje da je most ostao u onom izvornom stanju sa potrebnom nosivošću, izvršili rekonstrukciju, osvetlili ga i ja mislim da je sada to jedan od objekata za primer i ugled. Samo da vam kažem da mi je Nikola jednog dana donao kasetu, da smo on i ja baš o tome razgovarali za radio, tako da ja to čuvam kao zaista dragu uspomenu. Evo, imate vremena, popijete, ne dajem vam prostora ni da popijete čašu vode. Ovo je bio taj prvi deo u kojem ste dosta toga važnog rekli, a i hteo sam da vas otvorim ka posetiocima portala i slušalcima da čuju vaše razmišljanje. Drugi deo, ovo je 15 minuta bilo, u narednih 15 minuta ćemo govoriti o 2015. godini, ali ću vas pre toga pitati ovaj stereotip. Šta je direkcija danas? Ko čini direkciju danas? Koji je broj radnika? Da li imate određene sektore, odeljenja? Da predstavimo direkciju. Direkcija je nastala spajanjem javnog urbanističkog preduzeća i fonda takozvanog bivšeg. Spajanjem tih ljudi napravljena je direkcija, odnosno jedna institucija sa zadatkom da vrši održavanje puteva, rasvete, nekategorisanih puteva i da bude u službi izrade projektno-planske dokumentacije. Mi o tome ne pričamo puno, ali ovaj deo sektora za projektovanje je jako bitan za funkcionisanje same direkcije iz razloga što rade plansku dokumentaciju, to su planovi višeg i nižeg reda po potrebi, kako se pokaže potreba od strane lokalne samouprave, tako i za industriju, fizička lica i tako dalje.
i izrada projektno-tehničke dokumentacije za dobijanje građevinskih dozvola za potrebe kako direkcije u cilju realizacije naših projekata, tako i sve potrebe koje ima lokalna samouprava. Da li su to škole koje konkurišu kod prekogranične saradnje, sportski centar, lokalna samouprava, vrtić i tako dalje. Mi sve te, svu tu dokumentaciju radimo za njih, naravno bez neke materijalne nadoknade kao neka naša obaveza i povereni posao, radimo tu projektno-tehničku dokumentaciju i plansku dokumentaciju. S druge strane, imamo službu finansija koja prati sve, naravno za javne nabavke koja realizuje sve naše javne nabavke u postupku realizacije projekta i naravno službu nadzora koja prati samu izgradnju objekta. Sve u svemu negde 36 zaposlenih, kadrovska struktura je takva da je negde oko 60% zaposlenih jesu diplomirani građevinski inženjeri ili diplomirani arhitekte sa licencama, ljudi sa iskustvom, neki pred penzijom. Imamo potrebe za prijemom još mlade radne snage. Samo da vas tu prekinem, to sam pitao i vaše kolege iz javnih preduzeća, sada se govori o tome, broj radnika i tako dalje, predsednik Vasić je rekao da Pirot ima manje radnika, kakva je situacija kod vas? Pa i mi imamo u principu manje radnika, evo ja sam 2 godine ovde, bilo nas je 40, sada smo 36, znači broj radnika se smanji i to otišli su inženjeri u penziju. Imamo potrebu da primimo radnu snagu. Iako nemate preko broja? Nemamo preko broja, čak imamo manje. Ja bih volio kad bi mogo da primim jednog elektroinženjera. Šta kaže sistematizacija? Pa sistematizacija kaže da smo ispod... Koliko vam treba, recimo, optimalno? Da, optimalno je 40-ak. Recimo, u ovom trenutku meni treba možda 2 građevinska inženjera dodatno, 1 elektroinženjer i 1 diplomirani pravnik. To je nešto za čim vapimo, ali u ovom trenutku kada nemate mogućnost da primijete novu radnu snagu, dovijamo se kako znamo i umemo, pa onda su ljudi možda malo i preopterećeni, rademo preko vremena, naročito u letnjim mesecima kada se grade objekti. Ajmo o finansiranju, samim tim ga spajamo i sa programom. Šta je tu starije, kokoška ili jaje? Da li prvo napravite program, pa na osnovu toga dobijete sredstva, ili otprilike vi koncipirate koliko vam para treba za život, pa onda to preneste. Sam program koji vi finansirate zavisi od plana, od programa, izgradnje, realizacije, svega. Kako ide to? Pa vidite, mi... Evo, sad ste prošli na sednici opštinskog veća vašim programom, ali da ga kažemo o našim sugrađanima. Pa rekao sam, pratimo u toku cele godine šta su zahtevi, tako je. Pokušamo da uradimo projektnu dokumentaciju i naravno izađemo prema predsedniku opštine, prema skupštini sa jednim ozbiljnim zahtevom. Recimo, ove godine smo imali projekte u vrednosti investicija, recimo 400 miliona dinara, a mogućnost je takva da ne možemo da dobijemo 400, nego 300. I to direktno je u vezi budžet lokalne samouprave sa onim što dobijamo od Ministarstva finansija. Naravno, mi smo vezani za budžet lokalne samouprave, tako da koliko je snaga i mogućnost lokalne samouprave da izdvoji sredstva, mi za toliko odgovaramo, ali naravno naša ideja i predlog je uvek više od onoga što lokalna samouprava može da izdvoji. Sad, ja sam ovde stavio ostvarenje programa po kategorijama, mislio sam sortiranje, izgradnja, kapitalne investicije i tako dalje. Ajmo da kažemo šta je realizovano u 2015. godini. Vidite, 2015. godina je bila po meni jako dinamična i mi smo tu postavili neke parametre koje ćemo pratiti i nadalje, a to je pre svega da usvojeni plan i program na sednici Skupštine opštine sada i prošle godine, odmah u toku januara krenemo da realizujemo. I onda se desilo sledeće, da smo mi već u februaru mesecu imali izvođače radova za neke poslove, realizovali ih do maja meseca i kroz te neke projekte napravili uštedu. I mi smo upravo krajem maja na sednici Skupštine iz tih nekih ušteda napravili rebalans i uradili više nego što je bilo planirano. Dodali smo asfaltiranje ulice Rogoz, ulice Pobeda i 3 sokaka u selu Krupac. Praktično, uradili smo više sa istim parama. Znači, trebate da krenete na vreme sa
sprovođenjem javnih nabavki kako biste mogli da sve to realizujete. Te javne nabavke ili tenderi su nužno zlo, ali naprave konkurenciju i ponekada vam smanje iznose nekih, je li tako? Tako je, sad je pitanje samo kada kažemo da dobijemo manju vrednost, da li smo mi izvršili lošu procenu ili se konkurencija bori zbog nedostatka posla, pa onda skidaju cene. Mislim da ima i jedne i druge stvari, ali mislim da je pre treće, svega... A ima i treće, da neko obori cenu, a nije spreman radi, da uradi sve. Neko radi namerno ispod cene, možda čak i sa gubitkom, da bi ubio konkurenciju, ali to je stvar na tržištu i ja u to ne mogu zaista da se uključim. Ali evo, napomenuću, kad ste evo, već rekli, slušam. Neki od projekata, konstrukcija solarnih panela na bazenu, mi smo procenili 23 miliona, dobili za 19. Praktično, 4 miliona je manja vrednost izvedenih radova u odnosu na ono što smo mi planirali. I naravno, taj novac će se kroz višak prihoda ili kroz rebalans pratiti ili direkciji na realizaciju novih projekata, ili će se... Govorimo o čisto vašim drugo. Investicijama. Evo, kažem, znači, konstrukcija solarnih panela kod bazena, tu smo radili čeličnu noseću konstrukciju i Fisman panele koji se nalaze na krovu kao jedna od investicija jako značajna za funkcionisanje bazena. Ja sam pričao ranije i detalje, ne znam sad da li da ponavljam sve i da pričam značaj tih solarnih panela. Govorili smo o tome, zna se kakva je ušteda. Znamo kakva je ušteda za 3 kW utrošene električne, 200 kW toplotne i evo i po ovakvom vremenu kada je napolje temperatura jako niska, ali imate sunca, topla ima dovoljno voda u bazenu, energije da dođe topla voda do bazena, kako bi održavala temperaturu vode u samom bazenu i dogrevala sanitarnu vodu za tuširanje. Nakon toga imali smo održavanje lokalnih puteva i ulica u gradu, to je vrednost oko 20 miliona dinara i kada kažem to su taj posao, to je upravo krpljenje ovih udarnih rupa u gradu i prema selima, odizanje šahti, spuštanje slivnika i tako dalje. To je nešto što se radi praktično tokom cele godine. Mi pravimo prioritete, pa onda gledamo da recimo vodovod i kanalizacija završe neke svoje poslove u nekim ulicama, nakon toga mi izvršimo krpljenje i da dočekamo ovaj period zimski bez tih nekih udarnih rupa. U ranijem periodu je to bilo tako, sada smo čak i uveli jedno pravilo da od oktobra do marta nema prekopa kako ne bismo dolazili do stvaranja udarnih rupa u zimskom periodu. Nakon toga radili smo oko javne rasvete, po meni jedan jako značajni projekti uvođenje javne rasvete ulicama u kojima nema javne rasvete ili rekonstrukcija nekih javnih rasveta kod kojih u ulicama kod kojih su stubovi betonski, kao što je ulica Danila Kiša gde su stari betonski stubovi dotrajali, armatura se već vidi, sklonopadni su, deca prolaze i morali smo da vršimo intervenciju u ulici Save Kovačevića, Milivoja Manića i Danila Kiša. To je bio pun pogodak. To je bio dobar posao, vrednost radova 8 miliona dinara. Izvršili smo rekonstrukciju Savske ulice i Drinske ulice, s tim da oko Drinske nije jedna ulica, to su 4 sokaka koja su tamo rađena i ulica Crni Vrh. Naravno, gravitira veliki broj ljudi u tom naselju, setite se kako je bilo tamo blatnjavo, bez asfalta, katastrofa jedna, morali smo da izvršimo rekonstrukciju toga i upravo smo ove godine gledali da radimo izgradnju i rekonstrukciju ulica kod kojih nije postojao asfaltni zastor. To je evo, znači i Savska ulica, Drinska, Crni Vrh, sve su to bile zemljane ulice kod kojih je ugradnja asfalta bila hitna, neodložna i potrebna. Podržavali smo fontane jednu i drugu i vršili rekonstrukciju fontana, uveli smo sistem za prečišćavanje vode u fontani, iz razloga što i ta voda mora da bude na nivou pijaće vode, vidite preko leta deca su tu, dolaze u kontakt sa vodom i bez ovih filtera ona je mogla da bude izvor zaraze, opasna za sve korisnike, sada smo ugradili i te filtre i hlorinatore, tako da je voda ispravna, naravno ne mogu da kažem da je za piće, ne može da bude za piće, ali je voda ispravna, bakteriološki i hemijski. Zatim smo radili Kolubarsku ulicu, ulicu Drugi ring od Srpskih vladara do pristupne saobraćajnice Mosta, Đure Jakšića, Šađine Vodenice, Tuština, u Knjaževačkoj 4 sokaka,
u naselju Gnjilan 5. i 13. ulicu, ulicu Vojvode Momčila, Bogojavljanska, Mamušnica, Nušićeva, Metiljavica, uradili prostor kod u naselju Češalj između stambenih zgrada, treći, sledeće godine ide, nakon toga i četvrti, uradili prostor ispred omladinskog stadiona, koji još uvek nismo obišli sa predsednikom, ali mislim da će to biti... Sad se sadi drveće, upravo sam došao tu. Sadimo stabla i uređujemo taj prostor, uredili prostor na veznom traktu ovaj prolaz, napomenuo sam ulicu Rogoz, u Krupcu tri sokaka, izvršili probijanje Kozaračke ulice na raskrsnicu Čerga, 10 miliona dinara, jako ozbiljan posao, pobeda, Dinke Đorđević u Krupcu, vodovod u selu Ponor, sanacija Doma kulture u selu Izvor, ulicu Ivana Gorana Kovačića i Stevana Makranca kao jedno od poslednjih koji smo radili, održavali smo nešto atarske puteve i zimsko održavanje nekategorisanih puteva na teritoriji opštine Pirot. Kao što vidite, jedan poduži spisak. Sve ukupno? Sve ukupno negde oko 250 miliona dinara. Ozbiljna investicija, puno posla, uložili smo dosta truda. Za sve ovo je bilo neophodno sprovesti neophodne procedure od projekta, građevinske dozvole, javne nabavke, praćenje građevinskih dnevnika, situacije privremene, okončane i tako dalje. I mi smo i kroz dokumentaciju i kroz finansije potpuno uspešno završili ovu godinu, bez jedne tužbe, bez jednog dinara gubitka. Bilo mi je simpatično malo pre kad ste pomenuli ove fascikle. Koliko je toga iz fascikle izvađeno i urađeno? Simbolično pitanje. Pa ima još puno toga da se radi. Ne. Uzete su neke ideje i ugrađene u plan i program, u ovaj novi takođe deo jeste. I sad ja je i ovo participativno budžetiranje, tako da ćete i odatle izvlačiti neke ideje. Pa svakako da ćemo izvlačiti i... Kažem, bit ćemo u narednim godinama u prilici da se možda više približimo našim sugrađanima iz razloga što mi praktično nemamo više neke kapitalne objekte za koje ćemo dati ogroman novac, kao što je za most, ne znam, koji košta 120 miliona, bazen 480, regionalna deponija 4-5 miliona eura i tako dalje. Mi smo sve te velike projekte završili i sada imamo mogućnost da radimo na realizaciji novih ulica, novih trotoara, rasvete, puteva ka selima, da dođemo do svake škole, do vrtića i tako. Čekajte, još nismo došli, još smo u 2015. Osim ovih vaših para, ono što je jako bitno i gde se Pirot predstavio Srbiji u veoma kvalitetnom smislu, to je konkurs IPA projekata, odakle smo izvukli dosta para, gde ste takođe učestvovali i to su određeni projekti koji su rađeni sa ministarstvima. Njih takođe ne smemo zaboraviti. Pa ne smemo. Jer su veoma bitni, čak i kapitalni. Tako, ja sam i na početku razgovora napomenuo da direkcija u tom smislu... Što više para dođe sa strane, to bolje. Podržava i lokalnu samoupravu, znači Kancelariju za lokalni ekonomski razvoj sa njihovim idejama, jer čim se pojavi neka ideja kod njih, mi odmah radimo projektno-tehničku dokumentaciju. A evo i ove godine smo konkurisali, bit će tu i teren za veštačku travu i, ne znam, sportski centar ima neke ideje, realizacija projekata na Kaleu i tako dalje, a u prethodnom periodu omladinski stadion, mini pić teren u naselju Prčevac, u naselju Tanas Korajić i tako dalje, i tako dalje. Niste pomenuli zajedničku akciju s komunalcem kada je park u pitanju? Pa nismo još stigli do Kalea, ali jedan po meni veoma interesantan objekat kada bude završen, to će biti nešto što je prelepo. Evo i naši projektanti, Aleksandra pre svega se bavi izradom projektne dokumentacije zajedno sa Zavodom zaštite. I tu se čekaju pare iz IPA programa? Čekaju se pare. Mi smo ove godine na predlog i predsednika i Bobana Tolića ušli u realizaciju ove trougane parkovske površine, urađeno je sve po projektu koje je radila direkcija, komunalac je puno uradio i tu je na neki način i dosta para ušteđeno iz razloga što smo sami uredili taj prostor, da je išlo kroz neke javne nabavke, to bi vjerojatno bilo malo skuplje. Ajde samo da vas pitam, to je podpitanje, kakva je saradnja sa javnim preduzećima? Saradnja je odlična.
Mi svakog utorka imamo... Da ne bude jedni kopaju, drugi raskopaju, pa treba ponovo... Mislimo o tom kontinuitetu. Pravo ste potpuno i to upravo jeste ideja i to bi trebalo u životu tako i da funkcioniše. Kada radimo rekonstrukciju neke ulice, potrebno je da potpuno promenite podzemne instalacije i tu pre svega mislim na vodovodnu i kanalizacijonu mrežu, telekomunikacione, energetske kablove, toplovodne kablove, toplovodne cevi i tako dalje. I kada rešite potpuno podzemnu infrastrukturu, možete da se bavite i rešavanjem asfaltnog zastora. Jer je potpuno nelogično da asfaltirate ulicu u kojoj su još uvek azbestne cevi, zato što će već sutra dan koliko cev pući, onda dolazite u situaciju da kopate, da rušite asfalt koji je svež i tako dalje. U tom smislu mi imamo dobru koordinaciju zato što plan i program direkcije imaju sva ostale javna preduzeća i mi imamo planove i preduzeća, pre svega mislim na vodovod, zato što su oni najviše vezani za nas i zbog tih nekih azbestnih cevi koje stalno pucaju, ali evo, oni su uradili ove godine deo ulica, sledeće godine ćemo gledati da ih preasfaltiramo, za sledeću godinu oni imaju planove realizacije novih ulica. Velike planove, upravo sam sa njim razgovarao. Da. Čim završe podzemne instalacije, mi možemo da uđemo sa realizacijom asfaltnog zastora i to je po meni jedan pravi put, a saradnja naravno sa direktorima i sa ostalim javnim preduzećima, pa i ustanovama, sasvim korektna. I poslednji 15-16 minuta našeg razgovora nećemo gledamo u sad, to su da pogledamo u 2016. godinu. Pirot je, moram ponovim, pokazao mnogo u 2015. grad koji raste. Vi ste sebi postavili ozbiljne zadatke pred ovim narodom da nastavite ovako. Svakako, i samo da odgovorim na pitanje, malo pre smo pričali preko granične saradnje sa ministarstvima, pomenuo bih saradnju sa ministarstvima, iz te neke saradnje realizovan je projekat pre svega regionalne sanitarne deponije, nakon toga ne smemo da zaboravimo ni dvonamensko sklonište, odnosno streljanu koja je rađena u dvorištu osnovne škole Vuk Karadžić, uređenje gradskog trga. One godine smo sa NIP-om realizovali 114 miliona dinara oko asfaltiranja 14 ulica u gradu na koje smo praktično i zaboravili, most na drugom ringu, zatvoreni bazen i tako dalje. Sve su to neki projekti koje smo mi realizovali u saradnji sa određenim ministarstvima, a sve iz razloga što smo se pokazali kao dobar partner. Pojavi se konkurs kod države ili kod nekog ministarstva, imamo sredstva za realizaciju gradskih trgova ili izgradnju sportskih objekata ili industrijske zone i tako dalje. I mi smo upravo bili projektno-tehničkom dokumentacijom spremni. Spremni smo bili i sa rešenim imovinsko-pravnim odnosima. Imali smo materijalnih sredstava da participiramo, odnosno da učestvujemo zajedno u realizaciji tog posla. Iz tog razloga smo mi i dobili posao da te neke projekte realizujemo. I ja sam zaista srećan i prosto moramo da kažemo to da je mnogo lakše sagraditi neki objekat ne samo sopstvenim novcem, nego udruživanjem sredstava u ovom slučaju sa državom. Ako pogledamo regionalnu deponiju, trošak, odnosno ulog opštine Pirot je bio negde oko 500.000 eura, a donacija 3,2 miliona eura. Znači, na vaš jedan uložen dinar dobijate 6 dinara od Evropske unije ili kod bazena 1:1 i tako dalje, da ne nabravim, kod gradskog trga je bio naš ulog 5 miliona dinara, države 55. Tako da su to neka nezanemarljiva sredstva, ali ja sam siguran da mi nećemo stati na tome. Naravno, čim se pojavi neki konkurs, konkurisat ćemo kod države i trudit ćemo se da što više para sa strane dođe u grad. Ono što mi interesuje, gospodin Kostiću, što je jako bitno, a to je u proteklom periodu, mi smo potrošili naša sredstva, budžetska sredstva Piroćanaca. Međutim, Pirot je afirmisan već i poznat u Srbiji kao grad koji je, ajde upotrebim taj izraz, izvukao značajna sredstva iz različitih projekata od ministarstva, ali
dobro znam, zato što imam i prijatelje u Bugarskoj, da se bugarske opštine tuku pod navodnicama, da sarađuju sa vama, jer ste uvek spremni i imate projekte. Da li imate neku matematiku poslednjih godina koliko smo doneli Pirotu i izvukli para, što iz prekogranične saradnje, što od drugih ministarstava? Jako je bitno. Evo ja da probam da se setim nešto od 2008. Prvi od projekata jeste bila regionalna deponija, 3,2 miliona evra. Za realizaciju bazena 2 miliona evra je učešće države. Oko mosta na drugom ringu 500 hiljada evra je učešće države. Izgradnja gradskog trga 500 hiljada evra učešće države. Javno preduzeće Skloništa Srbije 0,3 miliona evra za izgradnju streljane i iz prekograničnih projekata negde preko 200 već hiljada eura sigurno onoga što smo realizovali. U principu, evo ja neka evidencija, ovako Blic kaže da od 2008. do sada je negde preko 8 miliona eura sredstava materijalnih što iz države, što iz prekogranične saradnje ušlo u Pirot za realizaciju infrastrukturnih objekata u našem gradu, koji su jako značajni i koji bi za nas bili ogroman teret da sami uradimo. Prosto ne bismo mogli. Ali upravo ta neka naša odlučnost i spremnost da konkurišemo za realizaciju nekih tih projekata nas je dovela da postanemo dobar partner ne samo države, nego i kod prekogranične saradnje. Mi smo dobili i sertifikat od NALED-a, da li se nekom to sviđa ili ne sviđa, ali naravno to je alijansa za lokalni ekonomski razvoj koja nas jako visoko tretira, pa i predsednik opštine je tu član. Dva sertifikata imamo. Naravno, ja sam bio član ekipe koja je radila na dobijanju tih sertifikata i na to sam jako ponosan i upravo kažem, trudit ćemo se i nadalje. Evo, direkcija ima brdo projektne dokumentacije spremne da odgovori bilo kom pozivu. I meni prosto sa nestrpljenjem očekujem da krenu pregovori oko pristupanja Evropskoj uniji, zato što će se otvoriti još neke mogućnosti za konkurisanje. Novi fondovi. Novi fondovi. Mi sada imamo mogućnost da konkurišemo za neke fondove oko turizma, sporta, razvoja određenih delova, međutim, nemamo još mogućnost za razvoj, za infrastrukturne projekte. I upravo želim da spremimo projektno-tehničku dokumentaciju za konkurisanje u realizaciji infrastrukturnih projekata. Ogromna je teritorija opštine Pirot, 300 km lokalnih puteva koje svakako treba zanoviti. Tu su i neki mostovi u selima, atarski putevi i tako dalje. I to su upravo neke ideje na kojima radimo i moramo da budemo spremni, ako se otvore ti fondovi već sledeće godine, da odmah prvi stanemo u red. Ko prvi, on dobija projekat. Tako smo i uspeli. Deponiju, sve ovo o čemu sam pričao. Da se nadamo da ćemo sad po ovom pozivu 2016. dobiti još neki 2 miliona, tako da udarimo u 10 miliona, s obzirom da su ambiciozno, da svi pripremaju i nevladine organizacije, i sportski centar, i lokalna samuprava, vi svi zajedno, tako da ima dosta projekata sa kojima ćemo izaći. Ima dosta projekata sa bugarske strane, stalno zovu, kao što ste rekli, Pirot je jedan odličan partner i pokazuje se da smo u principu na teritoriji cele Srbije ubedljivo najviše projekata realizovali, da su svi ti projekti privedeni kraju, da nije bilo maltene nikakvih problema, naravno bude problema koji su prevaziđeni, ali su objekti uspešno završeni, sredstva materijalno iskorišćena i uopšte nemamo razloga da se stidimo, naprotiv, ponosni smo na sve to što smo radili. Opštinsko veće je prihvatilo vaš program za narednu godinu, sutra će ga, nadamo se, prihvatiti i odbornici. Šta on sadrži, da izdvojimo neke detalje? I budžet je veoma interesantan, da tako kažem, dodirnuo je mnoge oblasti, ali i ja se nadam da ste zadovoljni, dobili ste relativno dobra sredstva. Dobili smo dobra sredstva, dobili smo i dodatnih 10 miliona i ja sam zadovoljan tim ukupno sredstvima, ukupno 314 miliona dinara. To je nešto prošle manje, je bilo 330, nešto manje, ali s obzirom da nemamo realizaciju jednog velikog projekta kao što je most, 2016. godina će za direkciju biti ozbiljnija, imat ćemo više projekata za realizaciju, više manjih projekata, ne manje bitnih, ali finansijski su oni
nešto, svaki ponaosob nešto manji, ali jako značajan. Imaćemo ogroman broj projekata, dotaći ćemo se maltene svakog dela grada, svake institucije. Biće i sva cikle. Biće sva cikle, i to dosta, i to dosta toga. Pa evo... Evo da izdvojimo neka. Da izdvojimo neka, neću pričati o svima, radit ćemo i dalje na održavanju... Po nekim grupama govorite. Održavanju lokalnih puteva, krpljenje udarnih rupa, uvili smo jednu stavku održavanje nekategorisanih puteva, neki to zovu atarski putevi, zato što je bilo puno zahteva iz sela da su im pristupi njivama, nemogući, prosto su te saobraćajnice ruinirane, ljudi ne mogu sve to sami da urade, pa smo uveli tu stavku uređenja nekih atarskih puteva i gledat ćemo da za ova sela ovde koja su bliže gradu i koja su više okrenuta ka poljoprivredi odgovorimo na njihove zahteve. Završit ćemo izgradnju vodovoda u selu Ponor, to je projekat o kome nismo pričali, sada evo da ga se malo dotaknemo, mi smo negde sada... To nije mala investicija. Nije mala investicija, 19 miliona dinara, investiciono gledano, a kao značajno za ljude koji žive u selu Ponor, mislim da je od neviđene važnosti, da će ljudi konačno dobiti vodu i da će 21. veku živeti potpuno normalno. Što se tiče same realizacije, mi smo sada na nekih 90% završenosti radova, potisnice ovdje potpuno ugrađen, šahte su stavljene, pumpe kupljene, nameštene i sada nam ostaje ispitivanje svih varova jer ih ima zaista mnogo. 8 km je trasa, na svakih 500 metara se nalazi po jedna šahta i sada se ide ispitivanje varova od jedne šahte do druge. Kada sve bude ispitano i dobro, pustit ćemo i vodu. Kada će to biti, to bi moglo da se desi u toku januara. Bravo. Ja se nadam da će tako i biti, zavisi naravno i od vremenskih uslova, ali ono što je dobro jeste da smo dobili jednog ozbiljnog izvođača radova. Ja sam i u kontaktu sa vodovodom koji nam tu na neki način pomaže oko ispitivanja i kvaliteta, cevi, varova i tako dalje. I oni su zadovoljni izvođačem radova, mislim da ćemo dobiti jedan kvalitetan objekat. Zatim bi pomenuo dalju neku aktivnost na sređivanju prostora oko zatvorenog bazena. U fazi eksploatacije pokazuje se koliko nam nedostaje parking prostor, naročito ovaj ispod solarnih panela koji nismo stigli da završimo, ali ćemo sledeće godine uraditi prostor behatom pločama ispod solarnih panela i uradit ćemo jedan parking prostor između bazena i kaveza stadiona Radničkog, gde ćemo dobiti 50 parking mesta za automobile i 3 za autobuse i uradit ćemo jedan mini pitch teren. Tako da će prostor oko bazena biti potpuno završen, naravno ima tu adrenalin park i treba još tu nekog sadržaja da se radi, ali za sledeću godinu ćemo rešiti probleme oko parkiranja što se tiče zatvorenog bazena. Radit ćemo uređenje parkinga kod Grčkog groblja, to je nešto što nam stoji kao obaveza, nastavit ćemo sa uređenjem prostora u naselju Češalj, to je treći parking prostor i nastavit ćemo sa dekorativnim osvetljenjem mostova. Malo pre sam pričao o mostu Gazela gde smo izvršili dekorativno osvetljenje LED diodnom rasvetom, to ćemo sledeće godine uraditi sa velikim mostom, ljubavnim mostom i mostom novim na drugom ringu. Onda ćemo raditi javnu rasvetu u ulici Hajduk Veljka od restorana Konak pa do novog Pazarskog groblja. I tu ćemo u ulici Hajduk Veljka raditi trotoare. To je jedna od najfrekventnijih ulica u gradu, naročito u vremenu kada je vašar i kada kroz tu ulicu prođe ogroman broj ljudi, automobila, a trotoara nema, javne rasvete nema. Bezbednost učesnika u saobraćaju ugrožena jako puno i nama je ideja da do vašara tu ulicu potpuno preuredimo i da bude bezbedna za odvijanje saobraćaja. Ostaje nam još jedna ulica koja je jako bitna, ali nećemo moći ove godine, već 2017. jeste ulica Nišavski odred, koja je takođe jako frekventna, a nema uređene trotoare i za nju spremamo polako projektnu dokumentaciju i to će biti jedna od ideja za sledeću godinu. Dalje oko izgradnje ulica imamo izgradnju kružnog toka na drugom ringu. To je
raskrsnica na spoju ulice, drugi ring i srpskih vladara kod Kasa. Tu su imovinsko-pravni odnosi potpuno rešeni, vrednost investicije je 34 miliona dinara i mi ćemo već u januaru mesecu raspisati javnu nabavku za uređenje ove saobraćajnice i to je praktično nastavak sređivanja ili završetak kružnog toka oko Prsten, oko Pirota. Dalje, probijanje ulice Ćirile Metodija do ulice Drugi ring. Ulica Ćirile Metodija ide ovde od ovih restorana Freske pored Pedagoške i dolazi do onih poslednjih stambenih zgrada, tu su ove Progresove. Na toj trasi se nalazi jedan stambeni objekat za koji se rešava imovina, nadam se da će biti jako brzo rešen i onda se ta ulica nastavlja praktično do ulice Drugi ring, bit će paralelna sa ulicom Srpskih vladara, bit će veoma frekventna i u mnogome će rasteretiti saobraćaj. S druge strane, deo koji se naslanja na tu novo izgrađenu saobraćajnicu jesu zelene površine koje će biti dobre za neku dalju stanogradnju, odnosno mogućnost širenja grada. To je interesantan deo grada. Veoma interesantan deo grada, blizu je centru, infrastrukturno ćemo ga opremiti i po meni jeste dobra ideja da svako ko želi da gradi novu stambenu zgradu bude usmeren na naselje Senjaka, a ne da ovde u centru grada gradimo neke više spratnice za koje nemamo dovoljno parking prostora ili nemamo igrališta za decu i tako dalje. To je deo grada koji trebamo da potpuno urbanizujemo i da stanovanje bude na jednom visokom urbanom nivou. Dalje imamo izgradnju ulice Vinogradska, Balkanska, Solunska, radit ćemo prema manastiru Sveti Jovan i radit ćemo uređenje određenih trotoarskih površina. Trotoari su u gradu u jako lošem stanju u nekim ulicama i napomenuću koje su to ulice. Najgora situacija po meni jeste u ulici Danila Kiša, to je ulica od Ljubavnog mosta do gimnazije. I ako pogledate svakodnevno kroz tu neku pešačku komunikaciju, prođe najveći broj dece, da li idući u ekonomsku i tehničku školu ili u 8. septembar, Vukarađić, Pedagoška, gimnazija i tako dalje. Najveći broj dece prođe tom ulicom, a trotoari su u veoma lošem stanju. Mi smo prošle godine zamenili javnu rasvetu u toj ulici. Sećate se, 2016. ćemo uraditi i trotoare, tako da će to biti jedna bezbedna ulica za kretanje dece. S druge strane, radit ćemo ulicu Save Kovačević. Ona je takođe bez uređenih trotoara, uradili smo javnu rasvetu i želimo da u toj ulici polako krenemo sa izgradnjom nekih biciklističkih staza. To će biti pilot projekat gde ćemo u toj ulici ugraditi biciklističke staze, zatim u ulici Ćirile Metodija, ulica Drugi ring Srpskih vladara, već postoje neki projekti, Pirot je grad u kome je bicikl, možemo da kažemo, možda i osnovno prevozno sredstvo, mnogo je biciklista, ljudi vole da se voze, a nemaju biciklističkih staza. Ulica Drugi ring je idealna za to, Srpskih vladara, ne znam, vidjet ćemo koja još ulica može da se stavi u režim postojanja biciklističke staze i trudit ćemo se da nadalje to bude neki od standarda. Dalje, uređenje trotoara u ulici Srpskih vladara, to je od Branka Radičevića do gimnazije. Sa strane opštine do gimnazije je trotoar potpuno rešen, s ove druge strane od Branka Radičevića pa naniže prema SUP-u i SDK i tako dalje, trotoar nije rešen, to ćemo takođe sledeće godine da uradimo. Onda ulica Kneza Miloša sa strane hotela Pirot, koji sada zahteva da mu se na neki način malo više možda i posvetimo, takođe uređenje trotoarskih površina, uređenje puta kroz selo Krupac, rehabilitacija ulice Tanaskorajić, rehabilitacija ulice Jorgovana i tako dalje, rasveta do dečeg dispanzera, ne mogu sada sve ni da pročitam, ali vidite da je spisak poduži, tehnički je sve to zahtevno, ali sam siguran da ćemo i to s lakoćom rešiti. Primetili ste da sam se osmehnuo, nema nigde ulice Vukarađić, nije sada tema da problemski razgovaramo o rešavanju nekih muka i problema naših sugrađana, ali
ta ulica, pogotovo sa ove strane gde su parkirana policijska vozila i nadalje, nema trotoar i tu je komunikacija za pešake užasno, ali to treba da rešavaju i saobraćajci i ljudi u saobraćajnom odeljenju, a da vi potom to asfaltirate. Pa ne, vidite, ali mi imamo oko urgentnog održavanja i oko periodičnog održavanja puteva i ulica u gradu nekih 23 miliona dinara, tako da takve neke ideje kroz periodično održavanje mogu da budu rešene, apsolutno. Dobro, će biti dosta. Upisat ćemo, evo, naravno, da. Svaka sugestija. Jeste tako, mnogi su nas zvali da pitaju. Da. Dobro, to je to što se sela tiče. Pomenuli ste? Pomenuo sam Krupac, pomenuo sam nešto u Barje Čif, do Barja Čiflike ćemo raditi javnu rasvetu kod Blata, u selu Blato su tražili tribine za igralište zbog turnira i tako dalje. Naravno da ćemo se okrenuti i selima i mi smo krenuli sa snimanjem svih ovih putnih pravaca i znamo koja su to sela koje nemaju asfalt, evo ja ću ih napomenuti: Prosomoć, Dobri Do, Gradašnica, Pasjač, Sinja Glava, Kamik, Cerevdel, Pokrevenik i tako dalje. Ima ih zaista puno, tih nekih putnih pravaca kojima ćemo se okrenuti. Pre svega potrebno je da uradimo Pakleštica, da uradimo korektnu projektnu tehničku dokumentaciju. I Prosomoć je put užasan. Prosomoć je užasan i mi smo, naš geometar je već svakodnevno na terenu, snimamo ulice, uradit ćemo projekte i kažem, ako bude bilo kakvog konkursa prema ministarstvima, prekogranični, evropski fondovi, konkurisat ćemo, ako ne, od 2017. godine prioritet će biti svakako i realizacija putnih pravaca prema tim selima. Naravno, ostalo je jako malo ljudi u tim selima, međutim, nedopustivo je prosto da nemaju korektnu saobraćajnicu i ubedljivo je najteža situacija od Kamika do sela Cerevdel, duga deonica, živi desetak stanovnika, međutim njima se na konjima danas doprema hleb i tako dalje, zato što praktično ni jedno vozilo ne može da prođe ni Lada Niva, a razlozi su svakojaki, od seče stabala i prolaska ovih zilova kamiona sa po nekoliko osovina, putevi su potpuno uništeni, degradirani i tu ne može samo direkcija da se uključi. Pretpostavljam da bi tu i šumsko gazdinstvo moglo da kontroliše seču stabala, naravno policijska uprava i tako dalje, i da sprečimo uništavanje te neke javne imovine. Gospodine Kostiću, kao što kaže završna reč ili vaša poruka našim sugrađanima, ono što vam ja želim, to je da ispraznite ove fascikle i da ih pretočite u realnost. Šalu na stranu, mnogo je želja, nema dovoljno para. Ono što je Pirot do sada uradio, možemo biti ponosni. Pred nama je 2016. godina koja će biti puna izazova, ali vi ste u 2015. godini podigli lestvicu. Sada ćete morate da trenirate, odnosno da radite da bi preskočili i tu visinu. Svakako, postavljanje tih nekih visokih standarda i rezultata je još veća odgovornost da pokušate da to dostignete. Nekada dostignete, nekada i preskočite, ali ja sam siguran da naša energija nije manja u odnosu na energiju pre 4 ili 8 godina. Naprotiv, imamo energiju da radimo jače i više, imamo ideju, imamo korektne saradnike, naravno tu su svi zaposleni koji rade u toj funkciji javnog, i siguran sam da ćemo odgovoriti svim izazovima i potrebama naših sugrađana, da ovaj grad učinimo što je moguće lepšim i da život bude što je moguće lakši, naravno u onom domenu koji nam je zakonski opredeljen. Ako smo sada, eto, i baš i pri kraju emisije, kraje godine, ide nova godina, ja pre svega svima želim da u novoj godini budu srećni, da budu zadovoljni, da ima što je više ljubavi u njima, porodične sreće, a na poslovnom planu da bi poručio svakome da napravi neku svoju ideju, napravi neku viziju, da sledi neki svoj instinkt, i siguran sam da će, ali samo napornim radom,
uspeti da realizuju sve neke svoje ideje. Puno sreće svima. Gospodine Kostiću, hvala vam za saradnju u ovoj godini. Želim vam dobro zdravlje najprej. Ako budemo zdravi, onda ćemo moći da podižemo lestvicu i da radimo. Hvala vam, vama i vašem timu za sve što ste uradili za Pirot. I u svak slučaju očekujemo da će Pirot nastaviti da raste i da će biti i dalje mali, veliki grad. Hvala i vama na jednoj korektnoj saradnji. Pratili ste sve što smo mi radili od jednog gradilišta na drugo, po velikoj vrućini, po hladnoći. Svaka čast na toj istrajnosti i posvećenosti poslu. Želim vam naravno puno sreće, zdravlja, ljubavi i uspešniju sledeću godinu od ove. Hvala vam lepo. Hvala vam.